Dakle, dragi moji, danas želim da podelim nešto sa vama i ja bih ovo nazvala uopšte zadovoljstvo i sreća. Često čovjek zbog okolnosti, zbog situacija koje je doživeo, preživeo, nosi u sebi, ne vidi upravo to što bi trebalo da vidi, znači tu unutrašnju sreću i to unutrašnje zadovoljstvo. Pre neki dan sam dobila i jednu knjigu koja, vidite, zove se Mali princ i sigurno ste mnogi od vas pročitali ovu knjigu. I oduševila sam se, uzela sam da je pročitam, pošto mi je draga prijateljica pričala o ovoj knjizi, što mi je i bilo poznato i nije da je nisam čitala, ali ne u detalje, kao sada što sam uzela povodom njene priče, gde je ona meni ispričala iz onoga što je naučila od mene, uzevši ponovo da čita ovu knjigu i uporedivši je, počela je da razume šta je ranije čitala u ovoj knjizi i podvlačila, a to je nije bilo dovoljno jasno ranije. Šta ovo govori? Znači, kada nam se otvori svest u širinu, kada počinjemo široko da vidimo, znači kad nam klikne, onda istu tu stvar vidimo drugačijim očima, vidimo nešto dublje u tome. Meni se desilo kada sam čitala knjigu Moć posvesti, iz onoga što sam ja prošla, dakle bolest, najgora situacija, rak, metastaze i stanje na koje mi niko nije zavideo, niti treba da mi zavidi, niti će mi zaviditi, niti treba da uopšte imamo takva stanja, ali eto, ja sam barem uspela da od tog stanja napravim čuda, da sam danas ovde i da shvatim tu dubinu koju pričam i da upravo i o svemu ovome mogu da debatiram, da ukažem na to što ja to dubinski vidim i da pomognem ljudima da i sami prepoznaju tu dubinu. Jer, verujte mi, nije svejedno da li vidimo tu širinu i vidimo nešto kao iza zavese, znate, nešto što inače ovako ispred zavese se ne vidi. Tako da, pronašla sam priču o ovoj knjizi gde, znači, Mali princ je pričao sa svojom ružom i ruža je izjavila neke rečenice gde je to njega zbunjivalo i postao je zbog toga tužan. Onda je došao do zaključka i kaže: cveće nikada ne treba slušati, treba ga gledati i mirisati. Moja ruža je obavijala mirisom čitavu moju planetu, ali ja nisam umeo da uživam u tome. Šta ovde kaže? Govori o tome da znači nisu stvari baš takve kako mi uglavnom kao ljudska bića vidimo u tom minusu, jer ja često govorim baš o tom minusu i plusu i dakle kada mi stvari vidimo u minusu i čujemo, znači kad ljudi pričaju, mi primimo, znači slušamo i primimo to u tom minusu, onda smo u stvari mi u tom problemu. Znači mi imamo svojih blokada i razloga zbog čega onda to vidimo i čujemo tako kako čujemo. Ja sam naučila da moje stanje više ne bude tako, da moje stanje bude u plusu. Znači i jednostavno živim u takvom jednom stanju gde ja vidim ono iza zavese, vidim dušu u svemu tome i tako i Mali princ. Onda kasnije kada je razmišljao više o tome je rekao: ja tada nisam bio u stanju da shvatim
Dakle, nije bio u stanju da shvatim kao što ljudi nisu u stanju da shvate neke stvari. Ja nisam bila u stanju ranije da shvatam šta su u stvari bolesti i šta trebam da radim povodom toga, a danas to znam i danas prenosim to na ljude. Svako ko shvati tu moju poruku, promeni svoj život i jednostavno nastaje jedan novi život, novi svet za njega i to i jeste najbitnije uopšte ovde na planeti. I kaže on, trebalo je da sudim o njoj prema delima, a ne prema rečima. Ovo je jako simbolično, ali upravo govori o tome o čemu ja sad govorim i ima toliko toga, toliko znači ukaza na ovo o čemu ja govorim, o toj dubini, znači o tome što ja potenciram i to je u stvari onda ta sreća i to zadovoljstvo u nama, to dubinsko. Znači kada shvatamo i kada delamo po tome. Znači ne po tome šta je Ruža govorila, već po njenim delima. Verujem da vas ovo da vam postavlja jedan znak pitanja ukoliko niste dovoljno dobro razumeli poruku i da ćete raditi dalje na tome da razotkrijete tu dubinu o kojoj govorim, znači vašu ličnu sreću, vaše lično zadovoljstvo i verujem da ćete se kretati stalno ka tom cilju i postati, ja bih to rekla, večno srećni, večno zadovoljni. Jer to je taj put, verujte mi, probajte.